Tema koju smo gledali upravo pre nego što smo otišli na kratak blok reklama su bili Marko i Sanja. Nije prvi put da ih gledamo u redaljci, nekad ih namjerno propustimo. Znaš, kao aj, ne moramo svaki put, jer otprilike isto ljudi funkcionišu već 8-7, koliko je prošlo, 7 mjeseci. Tako što se svađaju svaki dan, izređaju se svaki dan, sve najgore jedno od drugom, opet opstaju zajedno, zajedno su uveč u spavu, zajedno grle se, vole se, ljube se i uvijek su to, makar na prvi pogled, nama sitnice oko koji krene sukob, to posle pređe došlo nešto ozbiljno. A znaš što mi je simpatično u tom odnosu? Sam si rekao, stalno se svađaju, ali kad god dođe do svađe, posle toga sanjanjem ovako, pa čekaj, ovo mi je prva greškica, ova licka, malecna. Pa ćeš da mi oprostiš. A neko ko će nam svakako bolje pričati o tome jeste Anja, ali pre toga da čujemo Ogišu, da on načne ovu temu, zato što onda ćeš nekako Anju motivisati. Ne znaš kako on mi uvalio vruć krompir, kao uporedi Sanju i Marka, Sanju i Anju mi cele to, je li tako? To ja nisam rekao. Ali vruć krompir je, da. Poredi nas ljudi dosta. To si ti rekao. Ajde čujemo prvo šta će Ogiša reći. Kako on komentariše? Ovo mi je katastrofa, znaš šta, odmah ću kažem, idemo u glavu. A ti si volio Sanju, koliko se ja sjećam? Dobro si je komentariše. Jo, voleo sam je, bila mi lutkica prošle godine, sve super mislio o njoj. Ove godine, ovo je krajna katastrofa, ljudi, da vam kažem. Znaš što mi se najviše sviđa? U Zadruzi je to što ih svi osuđuju. Znači, ne postoji osoba i vrlo mi se sviđa što dolaze realna pitanja kada su pitanja gledalaca, pitanja novinara. Sve onako kako, toksičan ste odnos, dva kretena, klasična kretena i apsolutno nikad niko ne bi trebalo, pa ni ti, da imaš takav odnos sa svojim partnerom, partnerkom, sve jedno. A što oni opstaju zajedno? Ne vjerujem da je sad... Šta ih drži? Radi plasmana. Ali ne možeš, zašto plasman sad? Ljudi, ljudi, ja ću ti kažem sad. Ja gledam snimak, ima baš taj snimak na Zadruga official YouTube kanalu. Kaže, ne mogu sad ti kada zove sad snimak, ali bile su nominacije. I Sanja je nominovala, a Anđela je bila putrčko. Ovaj ne skida pogled sa Anđele. I gleda u Sanju, da li će da primeti da gleda vamo. Znači, sve to tačno ono, ajmo malo da sigramo reality, ja ti mene napadni zbog ovoga da bi opstali što duže. Jer ko su i šta su oni pokazali? Apsolutno ništa. Ovaj, ništa. Šta nam beše? Fitness trener? Šta? On je MMA borac. Ne, MMA je otišao kući, ovo je fitness trener. Aha, ja sam mislila da je i fitness i MMA, dobro, fitness trener. Nešto. To? Znači ništa. Nije, mada je udarao vrata kao... Kao MMA borac, da. Pa vidiš da nije nijotkuda to. Pa to ti kaže, ništa, dobro. Sanja, šta, starleta. Ajde, ne ulazimo sad dublje, ušli smo dublje. Ušli on dublje, mi. Ušli, da. Daj ne ulazimo u to. Dakle, ništa. Pokazali su sve najgore što su mogli da pokažu šta jedno drugo mogu da... On joj cepa stvari, ona kuka, plače, rastaje se od života. On joj cepa stvari, posle toga oni odu ispod jorgana, on ju raščereči. E, sve super, sve slatko. E, ali ona je rekla i u ovom klipu da ona njega ne sme da ostavi. Kako, mislim, prvo što smo... Ona ne sme, pa zato što nema priču, ljudi, nema priču. A nije ona mislila na to, više je mislila kao da se nešto plaši njega, da je on nešto prijeti ili šta, ja nisam... Pa dobro, pa to smo imali prilike i da vidimo. On je njoj rekao, mislim, to je, ljudi, to je viralan klip, to, ko juče da je bilo? Na početku, prva svađa, haos, ludilo, on kaže, ja sam ovdje najveća muškarčina. Kako je to da nikad kao muškarčina nisi naletao na muškarca? Pa. Ajde. Lakše je tako. Nego uzmaš, dođeš ženi, razbiješ parfem i šminku. I ja molim te. Da, da. Da. A šta ženi znači šminka, zna Anja. Anja, ajde reci nam kako ti komentarišaš ove sukobe. Nešto slično, sad šalim na stranu, ali jeste nešto slično i vi ste dosta imali svađa tokom vaše boravka u realitiju, ali evo, vi ste opstali, čak ste i vereni. Da li misliš da oni mogu da opstali? Pa u realitiju da, u realitiju smo imali dosta svađa jer bilo je tu uticaja, mislim, i drugih zadrugara koji su i iz poljnog sveta šta je izlazilo, pa se svašta tu nešto mješalo. Dobro, to je realiti, sve utiče na vas. Zato je prije naša gošća rekla kontrolisani uslovi, ali za vas ne kontrolisani. Ali kako se zove nekako, mi smo uvek... Faktički, mislim što je loše, i stresemo se jedno na drugo i kad se stresem... Moraš vrlo jasno kaže u kom tresti. Mislim u svađama. Znači kad si onako negativan i onda ti najbliža osoba, ta osoba s kojom si, razumiješ? Pretresete ovako. I onda se posvađaš i posle te svađe onako dođe sve na svoje. Bravo, istina. Ne kažem da tako treba, stvarno šalu na stranu, ne kažem da tako treba. Ali ti cijela niste imali seks, jebo tu reality. Nismo. U tuš kabini, ali... Nismo, koje, ja nemam seksualne odnose na televiziji. Tuš kabini, puštali smo mi snimke, radimo ovdje svaki dan, nemoj da me zazajedno. Ne, dobro, Kendi, ne možeš na poridu, ne hvataš, ja znam odiža šta radim. Baš ništa mislim. I gdje šta radim.
Nismo imali ništa. Katastrofa. Bravo. Pa ja, ne, ja stvarno ne mogu. Meni je bilo u glavi da ta kamera koja je naspram mene, da je iza te kamere moj tata, mama, baba, nebitno i da oni sad mene gledaju u tim nekim stvarima. To stvarno nisam mogla sebi da dopustim, da sutra i ostane taj snimak i ja ne budem više sa Sveletom i onda dođe neka osoba s kojom hoću da budem. Pa zato su se svađali. Pa nema veze, pa dobro, pa ima svega, pa ima i toga. Ima, ne možeš kažiš. Ne možeš da kažeš, ima i toga, ali nekako smo uvek te svađe, ono, zaboravi se. 5 minuta, kao svakog čuda, 3 dana dosta, tako da mi se isvađamo i posle toga kao da ništa nije bilo. Ne kažem da tako treba, ali opet nismo išli do tih nekih abnormalnih granica, niti je mene Cvele čupao za kosu kao Marko Sanju, niti je meni Cvele razbijao šminku, parfeme, šta god. Mislim, to da je uradio, ko zna šta je bilo. Kad smo ovako imali neke rasprave, ali hoću da kažem, ne znam, ja Sanju gotivim, meni je Sanja gotivna i ja ne mogu da za nju, nemoj prevrtati očima, molim te. A brate, ne mogu za nju da kažem sad nešto. Ne možeš da lažeš, rekla si da nemaš seks pred kamerama, a ne možeš da lažeš pred kamerama. Pa kako misliš? Kaži šta misliš o Sanji. Pa nije, ali stvarno mi je okej. Ona mi je okej već par, mislim, i prošle sezone je bila i ove. Prvo je bilo da gotivi, sad je okej. Ako još jednom ponoviš, bit će... Pitaću ti još 2 puta. Ajde, kaži. Ne, Marko mi se ne dopada zato što je tako živčan. Znači, ja ne volim živčane ljude i Cvele ima malo živčane te strane. I Cvele poredi sebe s Markom i uvek govori kako je Marko u pravu. Ja ne smatram je Marko u pravu. Ja mislim da je Sanja više u pravu nego Marko. Iako je Sanja ljubomorna, što je normalna žena kad voli da je ljubomorna. Bolesno. Pa dobro, da, možda ima bolesno. Ja nisam baš do te mere, ali... Ljudi. Ova slaže čim zime. Ajde, ovo da malo i glas naroda, možda će nam nešto istinito reći. Marko, ne, ona je bolesno ljubomorna. Ona vidi nešto što... Mislim, ja poznajem moju drugaricu, mnogo dobro poznajemo se, ceo život smo zajedno.